Slađana i Goran upoznali su se pre 5 godina preko društvene mreže Facebook i pokreta malih ljudi. Goran kaže da je za Slađanu čuo tako što je po izboru Blic žene izabrana za ženu godine u Srbiji. Ipak, kako kaže, ona je poslala zahtev za prijateljstvo. Bilo mi je baš lepo i simpatično i tu je baš bio prvi to kontakt. I kasnije smo se upoznali preko ove grupe na Facebooku i onda je ono video. Ja rekao, a evo je napokon neki celebrity se sa mnom upoznao. Prvi taj naš susret, da smo se upoznali jednostavno kao da smo se znali već dugo, dugi vremenski period, ali smo jednostavno trenutno bili razdvojeni pa smo se eto potpuno našli. Slađana radi kao ekonomista u bolnici u Valjevu, Goran je istoričar zaposlen u Univerzitetskoj biblioteci u Nišu. Viđaju se svakog drugog, trećeg vikenda i odmore provode zajedno. Mi smo samo ljudi u malom pakovanju, ostalo nema nikakvih razlika, nekih problema, nešto. To je to kao normalan svet skroz. Slađana je učestvovala u filmu Dom za vešanje Emira Kusturice. Vole muziku, filmove i pre svega zajednička putovanja. Ljubav pobeđuje bez obzira da li su ljudi veliki, mali, mršavi, debeli, ako su ljudi, ako imaju čistu dušu i ako znaju da tu ljubav pokažu, svakako će ljubav pobediti. Njih dvoje uskoro će stupiti u brak. Samo da još, kako kažu, Slađana nađe posao u Nišu i zajednički život može da počne.